Išli, lepo u našu radionicu. Mi se i leti družimo, radimo muzejsku radionicu, muzejionicu i pravimo ovako neke lutke i pričamo o muzeju i pričamo o onome kako su se deca nekada igrala, a danas, eto kako smo se dogovorili, vratit ćemo se u Ristino vreme i pričat ćemo o tome kako je nekada bilo, ja ću da vam pričam kako je nekada bilo i sve ovo okolo što možete da vidite priča tu priču kako je nekada bilo, a vi ćete meni i učiteljici i učiteljicama vašim da pričate kako je to u vašim kućama danas kad eto idu naši lepi fini praznici. Jel tako, koji behu sad koji idu? Ide prvo 31. decembra uveče, šta radimo? Novu godinu. Zaspite pre 12 ili... Ne! Moje vreme bilo je zaspite pre 12. Znači čekamo novu godinu. Posle toga šta, čemu se radujemo? Božić. A pre Božića nešto ima uveče isto mnogo lepo. Badnje veče. Badnje veče. Šta radimo tad? Da nađemo paricu. Neko našao ove godine paricu? Ja. Jel si bila treća? Da. Moj tata je rođen. Odlično. I sutradan šta slavimo? Božić. Odlično, sve znate. Ja sam mislila da je Uskrs nešto januara, međutim, vi ste me ubedili da je to Božić. I šta mi ujutru na Božić kažemo mami i tati? Umijemo se i... Hristos uskrs. Ne, to je Uskrs. To bi ja rekla. A ti ćeš da kažeš Hristos se rodi. A šta će mama i tata da kažu na to? Opet ćemo Uskrs se zove. Znate se. E sad. Pošto ide Nova godina, pa onda ide Božić, šta smo mi zaboravili da radimo? Nešto je mnogo lepo, kad sam ja bila mala, mi smo jedni radili te neke stvari, pa onda niko ne vidi, drugarica ne vidi, pa stavim u torbu. Kad dođem po kući, ja vidim da imam još 5-6 tih malih nekih sličica. Šta su to? Ikone. Nisu toliko bile popularne ikone u moje vreme, pre 40 godina. Čestitke. Pišete vi danas čestitke? Da. Šaljite SMS-ove, jel? I to je neko tamo nešto napisao. Što ste vi glupi, to ne možda si smislite neku čestitku. E, kad malo prođe vreme, kad sad napravimo jedno malo badnje veče, umesimo pogaču, stavimo paricu, vidimo gde se pali badnjak, gde stavlja slama i sve ostalo. Mi ćemo otići gore, u drugi deo muzeja, na sprat, i biti u drugom nekom vremenu. Nećemo biti u ovom vremenu gde je Rista, nego ćemo biti već početkom 20. veka. Znači, bit ćemo u vreme kad su ljudi počeli da pišu i šalju jedni drugima čestitke. I vidjet ćete kako su tamo negde 903. 909. Izgledale čestitke kojima su se čestitali ovi praznici. Pa ćete onda vi od u toplom posle da sednete i uradite sebi čestitku i namenite čestitku da hoćete.